Direktor regionalne deponije Pirot Nebojša Ivanov kaže da je u toku priprema projektno-tehničke dokumentacije za instaliranje linije za automatsko pranje i dezinfekciju vozila koja se izvoze sa deponije. Vrednost projekta je između 50 i 60 hiljada evra. Ovo je još jedan projekat u nizu koji će biti realizovan sa ciljem očuvanja životne sredine i bezbednosti zdravlja građana. Kada govorimo o zaštiti životne sredine, značajno je da napomenemo i tu stvar da javno komunalno preduzeće regionalne deponije Pirot maksimalno vodi računa da bilo koji negativan element sa deponije ne ugrozi životnu sredinu i bezbednost ljudi. U tom smislu mi ćemo sledeće godine sada radimo projektnu dokumentaciju da instaliramo najvratnije iz donacije. Očekujemo da do kraja godine imamo i pozitivnu potvrdu, imamo preliminarnu potvrdu da to je odobreno. Instaliramo liniju za automatsko pranje i dezinfekciju vozila koje izilaze iz tela deponije. Da bi se otpad opremio do deponije, ova vozila moraju da se kreću kroz centar grada. Ivanov ističe da će na ovaj način biti rešen problem. Jer ja uvek kažem, ajde uslovno kažem, neprijatno je ili to je blago rečeno da vozila sa tela deponije izlaze u centar grada, a bukvalno sa tela deponije do ulaza u grad koja je 3,5 km ili do autoput je 500 metara, tako da će to biti normalno jedan doprinos koji pomaže da očuvamo, zaštitimo životnu sredinu i eventualno negativno utičemo. Ivanov naglašava da rad deponije ni na koji način ne ugrožava i ne zagađuje vazduh, vodu i zemlju.